svestan da pevam kako pevam i da nema bog zna kakve šanse da se to popravi, a opet rešen da uspem u karijeri pevača ovog ovde benda Kesa i Bombone, razmišljao sam kako da poradim na sebi, šta da učinim da postanem interesantan publici i medijima. I došao sam do jedinog mogućeg rešenja, samoubistvo. Šalim se, estetska hirurgija. A smijete se i na samoubistvo, voleli biste? Sigurno bi bio i u Gloriji tada. Estetska hirurgija, naravno. Sva sreća pa imam neku ušteđevinu, ono od čipsija što je preostalo malo. Podignem iz banke i odem pravo kod doktora Colića. Ste čuli za doktora Colića? Toliko mi se obradovao. Kaže, gospodine Kesiću, očekivao sam vas. Izvolite, sedite. Čekaj, kako me očekivao kad nisam se najavio. Kaže, gledao je ranije moje emisije, pa je procenio da bih mogao da mu se obratim za pomoć. Baš ti hvala. Gleda me doktor Colić, kaže, gospodine Kesiću, imam viziju. Taj nos, te uši, to mora da ide odmah. Pičku, da će pravi paštetu od mene. Kaže, ništa se vi ne brinite, mi ćemo tu i tamo malo da odsečemo, ali ćemo od toga što odsečemo da pridodamo ako negde fali, razumete? I sve ovako nešto. U tom trenutku onako zbunjen, prvi put sam kod plastičara, ja ne znam baš šta mi priča i šta to ukazuje, ali kapiram da priča ne ide baš u pozitivnom smeru za mene. Kažem, doktore, ja verujem u vašu viziju, ali imam i ja svoju. Dam fotografiju, ja hoću ovako ili nikako. Doktor pogleda fotografiju, kaže, pa ovo ne može, gospodine Kesiću. Čekajte, doktore, zašto ne može? Ja sam pacijent. Kaže, pa pre svega nije etički. Ja sam ovom pacijentu obećao da će imati unikatno lice. A sem toga, ja sam doktor, čovek kreativac, ne volim da se ponavljam. Kaže, čekajte, doktore, pa on nije uvijek ovako izgledao. Šalim vas, gospodine Kesiću. Izvuče iz fioke neku fasciklu, iz koverte izvadi fotografiju, kaže, izvolite. Poštovana publiko, vi ne možete, a slađi je bio ranije, vi ne možete da pretpostavite koliko je estetska hirurgija uznapredovala u posljednjih 10-15 godina. Sećate se ovoga? Sada izgleda ovako. A, to ste vi. Sećate se ovoga? I njega je sredio doktor Colić. Kažem ja, ovo je zaista neverovatno, ali skapiram gledajući ove pre i posle slike da se promjenom izgleda i karakter menja. Realno, ova trojica su mi se više sviđala pre operacije, da se ne lažem. I kažem doktoru ono fazom ko kad doćete kupite cipela, a već vidite da vam se ne sviđa, a prodavac se potrudio pa vam glupo da mu kažete. Razmislit ću ja još malo. Nema problema, gospodine Kesiću, kad ste već tu, da vas provedem malo da vidite i žensko odeljenje, možda ćete dobiti inspiraciju. I gle čuda, Bombone, hoćemo li da zasviramo? Dobih ja inspiraciju na ženskom odelenju plastične hirurgije. Ona je devojka obična, lepa prijatnog, lepog lica nasmejana, ima momka svog, ali joj na pamet pade taj naum vrlo loš. Ode devojka prijatna, lepa pod hiruški nož, u Jupitu, gled tu facu plastičnu, gled tu rukovu, jadnicu, patkicu, šta učini tu? Ti tako naruži. Ona je devojka obična, tela pristojnog, male grudi, fine sportske, ima momka svog, ali joj na pamet pade taj naum
Lopticu plastičnu, gled lopticu veštačku, oblinu šta čini to, baš to se ti tako naruži. Sada je devojka plastična, izgleda prijedlog, liči na sestre svoje sveta vesilikonske, sve ti gleda radi reda, ne jesu privlačne. Jupidu, gled u hordu plastičnu, nabuđenu, napumpanu, napućenu, šta čini to? Baš to se ti tako nabuđi. Bombone! Hej, draga deco, jel hoćete posle predstave svi da odemo kod doktora Colića? Da se ulepšamo? Jej, sad radi! Bravo! Neko može da stavi nove uši, neko nos, ja ću ugraditi jednu dojku, pa šta nas briga? Jel može? Hajdemo, dragi drugari, da se ulepšamo. Seci uši, krpi dupetu, raj silikon. Ja hoću usta punija i ovdje jedan rez. Ja budem kao lutka lepa, da imam divan kes. Jupidu, gled u hordu plastičnu, nabučenu, napumpanu, napućenu, šta čini tu? Baš to se ti tako nabuđi. Jupidu, gled u hordu plastičnu, nabuđenu, napumpanu, napućenu, šta čini tu? Baš to se ti tako nabuđi. Kjesni pomore, dame i gospodo! Ako neko poznaje doktora Colića, prenesite mu pozdrave, možda bi mogao da bude jedan od naših budućih sponzora.